valjda sam popio celu kafanu, ba nema jači od mene, ja sam najbolji. Dobro sada pio sam. Brate, jer treba tebi pomoć, pa pao si. Jer hoćeš da ti pomognem? Meni treba pomoć. Šta ti je pro tebe? Jesi ti napio? Znači ja sam najjači. Šta? O. Šta? Ja sam, jer vidiš, jer vidiš, jer vidiš. Najjači, brate. Ja. Posti,